onda kada je najteže, partneri polažu ispit iskrenosti. Posle godine u kojoj su proizvođači kukuruza uglavnom brali probleme, kompanija Syngenta je rešila da im novu setvu učini lakšom. Uverite se, povoljniji nego ikada, hibridi zaštićeni insekticidom Force 20 CS. Dokazani na našim poljima, Zoan, Julen, Pako, vrhunska genetika kukuruza. Najviše sam seo paka, stigne mi malo ranije i otpusti brzo vlagu i može da se kombajnira, može da se beri u klipu, stigne kad je kukuruz najskuplji. Da vam kažem iskreno, znači u poslednjim trenucima odluka uvek pada na Pako, jer sa njim nisam u zadnjih 7 godina imao nikakvih promašaja. Perfektno, ja sam prezadovoljan od svih tih kukuruza koje ja sejem semena, uglavnom Pako je zastupljen najviše na njivi. Ovde u Novim Kozarcima, znači, kruži slogan ko ne sije Pako, taj je plako. Od novije genetike tu su Zoan i Julen. Prinos im je dobar, kvalitet zrna dobro i ljudi su uopšte zadovoljni tim hibridima. Zoan i Julen su jako dobri, dobri su i za silažu, pogotovo Zoan koji je baš visok, robusan, ima dobar klip, ima dosta zrna. Bude dobra silaža, kvalitetna, ima dosta proteina. Zoan je mnogo dobar kukuruz, nema šta, da se ne lažemo. Julen za kotarku, znači verujte mi, stabilan, otporan na sušu, imao sam prinos, znači izvanredan. Prinos je bio znači preko 7 tona po hektaru. Syngenta uvek na strani poljoprivrednika.